Nalet je pokrenuo platformu za donacije lokalnim samoupravama, jer čini nam se da nekako naravno u prvom onom talasu zdravlje građana je bilo najvažnije i to je bilo vrlo bitno reagovati. Država je tu dosta dobro reagovala. Onda se naravno postavilo pitanje i opstruka privrede i kako pomoći privredi, ali nekako nam se činilo da su lokalne samouprave tu bile malo zapostavljenije i zbog toga smo krenuli da mobilišemo naše članove iz redova privrede da podržimo članstvo iz lokalne samouprave i imamo dosta veliki odziv. Evo, do sad je više od 2 miliona su naši članovi donirali što u medicinskoj opremi, što u hrani, što sami direktno, što preko različitih filantropskih organizacija. Onda smo pokrenuli jednu platformu da bi to doniranje bilo jednostavnije, dakle da lokalne samouprave mogu da iskažu svoje potrebe i da onda donatori potencijalni vide ko je kome šta treba i da doniraju konkretno lokalnoj samoupravi. Imamo naravno lokalne samouprave iz svih delova Srbije i Pirot se javio isto za tu podršku i obezbeđujemo sve što je moguće. Najveće potrebe su za prehrambeno-higijenskim paketima za ugrožene kategorije stanovništva, to je negde 42% svih potreba koje su iskazane na platformi. Na drugom mestu 34% su potrebe za tim medicinskim sredstvima, zaštitnim sredstvima, što za zaposlene u lokalnim domovima zdravlja, opštim bolnicama, što za radnike u javno-komunalnim preduzećima. Dakle, oni su isto nezaštićeni, a moraju svaki dan da obavljaju svoje poslove. Tako da, evo, dobar odziv. Imamo, recimo, dobre primere iz Batočine, na primer, gde dosta privrede koja je tu posluje, ima poslovne odnose u toj opštini, je se mobilisala i donirala, tako da bi bilo dobro da taj primer slede i privreda u drugim lokalnim samoupravama, dakle oni koji su recimo u Pirotu, da se mobilišu za Pirot i tako dalje. Dakle, evo recimo Veolia koja je s Nišom sarađuje, obezbedila Nišu medicinsku opremu zaštitnu. Imamo i lepe primere, recimo doniranje u tehničkoj opremi, jer lokalne samouprave morale su da se i one prilagode radu od kuće u nekim delovima, tako da im je tu nedostajali su im računari, a s druge strane imamo i lepu priču iz Knića gde su obezbedili su im donaciju u računarima za decu koja su iz socijalno ugroženih porodica i nisu imali na čemu da prate online nastavu, dakle nisu mogli da gledaju na televiziji emisije, niti su mogli da dobijaju ono od svojih nastavnika i učitelja, tako da smo njima donirali oko 50 računara i takođe donirani su računari za nekoliko opština za javnu upravu, za službenike, kako bi oni mogli efikasnije da rade.